pesmu zelo sam na vašem crnoj mailu. Kad je bio vizija? Kad ćemo čuti pesmu za Euroviziju? Žanr eurovizijske pesme. Koji žanr pesme za Euroviziju, da li je iste kao želim? Otkrila nešto više o eurovizijskoj pesmi. Zdravo svima, dobrodošli u... Novogodišnji vlog! Ova godina se završila i ovo danas je poslednji dan. Mislim da smo puno toga naučili, puno toga uradili. A sada ćemo vidjeti šta je sve to što vi želite da znate o Zori, a možda do sada niste saznali. I koja su to pitanja s kojima ćemo objasniti i ispratiti ovu godinu. Ok, pa da počnemo. O, izašla sam. Evo, kaže ovako. Šta misliš o cyber nasilju, da li ti smetaju hate komentari? Opa, prvo pa pravu čelu. Meni ne smetaju lično hate komentari, možda ponekad skrenem pažnju sama sebi na neke stvari kada pročitam neki hate komentar, prosto da uverim sebe da li ja verujem u to ili ne. I onda najviše verujem sebi i onda zbog toga nemam problem sa hate komentarima. A šta mislim o cyber nasilju? Smatram da je cyber nasilje veoma prisutno u svim generacijama, ne samo kod dece, i da bi trebalo da obratimo malo pažnju na to šta se dešava oko nas, da pitamo svoje prijatelje kako su, da li je sve u redu kod njih i da apelujemo na roditelje da razgovaraju sa svojim decom i da prosto budu uključeni u njihove živote i o to šta njihova deca pišu na internetu. Za sve one kojima možda hate komentari smetaju i oni koji gledaju ovo i možda imaju neke hejtere na internetu, vama želim da se obratim i da vam kažem, mržnja, to dolazi od te osobe. I to što ta osoba piše, to su njene osjećanja, ne vaša. To je frustracija osobe koja piše. I zapravo nema veze sa vama. Najbitnije je da vi znate koliko vredite i šta želite da predstavite i to je jedino na kraju dana validno. Tako da, ne obazirajte se, radite punom parom, sve će biti u redu, hejtovi su zapravo fake. Jao. Hejteri su fake, zapamtite to. Film ili serija za preporučiti? Ovaj novi film, novi Spider-Man. Don't Look Up, Toma, serija 100, The 100. Omiljena boja i belo srce. Belo. Da li si normalna? Nekom je bitno da li sam normalna. Ja za sebe jesam, ne znam da li sam za tebe. Kaže ovako, šta radiš na Zlatiboru? Uživam u životu. Evo ljudi, na Zlatiboru smo... Mnogo je hladno. Mnogo je hladno. Probuditi se na Zlatiboru je zaista magično. Sunce i sve. Ove pogled s terase. Zdravo! Zdravo! Ljubav najveća! Gde je ljubav najveća? E, vidite, ovu kuću smo sagradili svi pomalo. Ja sam je krečila konkretno. Ali, da. Baš je bilo zabavno i zahtevno napraviti u prelepu kuću koju uživamo i u kojoj želimo da se preselimo. Šta ti je života? Sara, ne. Zvuk sama kada. Nema više. Nema ništa više. Nema više grepe možda. Ajde, pomeri. Da li je pesma za Eurosong na fazom crno i belo? Kad je bio vizija? Kad ćemo čuti pesmu za Euroviziju? Žanr eurovizijske pesme. Koji ti je omiljeni nastup na Euroviziji i kakva je pesma za Euroviziju? Da li eurovizijska pesma može da se poredi sa prve dve tvoje pesme? Kog je žanr pesma za Euroviziju, da li je ista kao želim? Otkrivam nešto više o eurovizijskoj pesmi. Kog ritma je pesma za Eurosong? Balada ili brža? Eurovizija! Eurovizija, tri muzičnika! Okej, ljudi. Dakle. Ne mogu ništa da vam kažem. U vezi tih pitanja imam odgovor. Jedan odgovor za sva ta pitanja. Želim da se iznenadite, želim da doživite taj boom moment, tako da
ne želim ništa da vam otkrivam, iako mi je jako teško da vam ništa ne otkrivam, zato što strašno želim da je čujete i jedva čekam da je čujete. To se dešava u februaru i uskoro ćemo saznati listu učesnika koji su prošli konkurs. Pesma je završena, ja sam se prijavila i pre isteka roka. Možete zamisliti kako je meni. Ja već znam za pesmu koliko meseci i jako sam uzbuđena da čujete. Ne bih voljela da otkrijem kako se pesma zove, zato što će to da otkrijem mnogo više nego što želim, ali sam sigurna da će mnogi da se pronađu u ovoj pesmi, zato što sam tekst pisala ja, koji je jako ličan. To je priča koju ja želim da ispričam o sebi. To je ono kako se ja osjećam. I ne bih mogla da je svrstam ni u baladu, ni u pop, ni u rock, ni u ni u etno, ni u šta. Ali mogu da kažem, pesma je festivalskog karaktera, evrovizijskog žanra, kako ja volim da kažem. I sigurna sam da će mnoge dotaći. I to mi je najveći cilj od svega, a moje ostvarenje i snova bi bilo da sa tom pesmom predstavim svoju zemlju na pesmi Eurovizije 2022. u Torinu. Tako da ljudi, telefoni u ruke i glasajte. Da li imaš zakazan nastup u Sloveniji? Nemam. Ne znam, ako ste čuli da imam, javite mi. Pevaj. Okej. Okay. Da li ćeš da otvoriš online pevanje, ono zašto si pričala u live-u na TikToku? Došli smo na ideju da bi bilo lepo da imam svoju školu pevanja u kojoj bi bili dobrodošli svi ljudi. I muzički obrazovani i neobrazovani. To je ideja na kojoj treba da se radi i tako nešto bi se ostvarilo možda tek krajem sledeće godine. Ali je svakako cilj da se napravi jedan dobar plan koji će raditi za mnoge. Ja se nadam da neću imati vremena da se bavim time zato što ću biti na Euroviziji, zato što ću posle Eurovizije imati ludilo od obaveza, ali svakako će u nekom trenutku to da se desi, bilo uživo, bilo online. Volela bih da imam kontakt sa ljudima koji vole da pevaju, koji žele da se bave muzikom. I pre nego što se takmičenje završilo, dobila sam mnogo poruka gde su mi ljudi pitali da li držim časove, da li bih, iako ne držim, držala za njih posebno. Tako da, bilo je potražnje, a ja, eto, sam s Lazar i ja smo došli na ideju da napravimo neki plan i program te škole koja bi se ostvarila, eto, sledeće godine, a ako ne, ako budem imala previše obaveza, što se nadam da ću imati, onda sigurno u nekom trenutku imamo vremena, ljudi ne može sve jedan put. Ja bih volila isto, ali ne može. Jel vodiš Mariju sa sobom na Beoviziju? Zavisi na koju Mariju mislite, ali ja svakako vodim obe, mislim. Marija Šerifović, ako gledaš ovaj vlog... Ponekad, kada mi izlađe kao suggested, 20 kao... Želim da te puno pozdravim i da ti kažem da ćeš imati mesto do mene u avionu ako budem išla za Torino. Koja pesma ti je vokalno najteža za izvođenje uživo? Pa, bilo koja, Mariah Carey, Celine Dion, Whitney Houston. Prelepa si, obožavam te, koji ti je omiljen pevač, pevačica? Hvala! Ariana Grande, trenutno, kao ženska pevačica. Doja Cat, definitivno, trenutno. Muški pevač, Sam Smith. Aj, sad što stalno dajem američki primjer? Talenat ili rad na sebi? A jedno bez drugog ne može, tako da ne mogu da izaberem između ta dva. Dakle, ako si talentovan i ako samo sediš kod kuće po ceo dan i ne radiš ništa, taj talent će zauvek ostati talent. Ja smatram da ne postoji osoba bez talenta, samo postoje ljudi koji nisu pronašli to što je njihov talent. A onda kada pronađu što je njihov talent, onda je bitno da jako da ulože puno sebe u to, da puno rade da bi iskoristili taj talent. Retko ko na ovoj planeti postoji da ima talent i da ne mora da radi i da bude iznad, kako da kažem, da bude fantastičan. Eto, tako da, talent, rad na sebi. Super ti je pesma, samo tako nastavi, ti si već velika zvezda. Ja sam rekla, ja sam svetska zvezda. Hvala. I drago
i da vam se sviđa moja nova pesma. Čekaju vas još puno pesama koje ćete se zaljubiti, koje ćete slušati. Koja je tvoja novogodišnja želja? Moja novogodišnja želja je definitivno da korona više nema i da se vratimo nekom životu. Ne da se vratimo, nikad se nećemo vratiti na ono što je nekada bilo, ali ne, da unormalizujemo funkcionisanje, naš život i da konačno počnemo da se uživo gledamo i slušamo. Eto, to mi je jedna od najvećih želja. Moja druga želja, možda skoro jednako važna kao prva, malo se šalim, ne, ali da nema korone i da odem na Euroviziju da pobedim. To je to. Ništa više ne želim. Okleti oči takve. Kako se postaje tako lep kao ti? Reći ću ti, imam recept za to. Hvala prvo na komplimentu, a drugo, postaje se tako što sedneš ispred ogledala i tražiš najmanju sitnicu na svom licu, na svojoj glavi, na svojim rukama, nogama, telu, koje ćeš da voliš i da budeš zaljubljen u njih i da se oduševljavaš njima, zato što je to nešto što je unikatno, ti si jedini takav na ovom svetu i to te čini najljepšim. Tako da, samo sedi i zavoli sebe i bit ćeš najljepšim. Garantujem ti. Album Upitnik. Album za slike imam, imam ih puno. Volim jako da gledam slike. Recimo, Lazar moj ne voli uopšte da gleda slike toga smara, ali ja obožavam. Znači, da gledam i da se smijem kako bi je smiješan kada bi je mali imao uši ovolike. Planiram da napravim album sljedeće godine, znači 2023. Volela bih da imam svoj prvi album, to je negde neki cilj, ali vidjet ćemo, možda se to desi ranije, možda se desi kasnije, sve zavisi od toga koliko pesama budemo napravili, kako se budu stvari odvijele, ali svakako nisam jedan od onih muzičara koji žele da izbacuju samo singlove, već bih volela da imam neku priču, neki album, neku celinu. Kako bi reagovala da Srbiji doneseš pobjedu na Euroviziji? Da li bi živjela u Americi? Ako bi mi Universal ponudio ugovor, da. Ali kao ovako da odem samo da bih živjela tamo, ne. Možeš da vratiš vrijeme, da li bi se ponovo prijavila u Zvezde Granda? Da. Sigurno, zato što sve što sam proživjela, sve što sam naučila, sve što mi je to donelo, ponovo bih sve isto. Ne bih sve isto, ali bih se ponovo prijavila. Ali bih znala onda koje greške da napravim. Koliko veruješ u svoju pesmu za SC? 1000%. 1000%. Da li si srećna kada si prvi put stala na binu Zvezde Granda? Da, to je bilo... To je bio jedan veliki izazov za mene, koji sam realno pokidala. I mnogo sam srećena što je to tako bilo. Jel ti fali baraž? Fali mi baraž, iskreno. Baraž je divno iskustvo koje nikad neću zaboraviti. I zaista, ja nekad sama kad sam od kuće, kažem sama sebi, nije dovoljno za prolaz, moraš ponovo, idi baraž. I onda idem u drugu sobu i otpevam baraž. I prođem. Koliko dugo se baviš pevanjem, čini mi se da su ljudi u fazonu da si samo pretalentovana, a ja bih rekla da su to godine ozbiljnog rada, iako si mlada. E, to se ovaj rimuje. Koliko se dugo bavim pevanjem? Ha, bavim se ceo život pevanjem. Ne mogu zaista da odredim vremenski period, zato što sam jedno vreme pevala u horu, jedno vreme sam pevala u etnoj grupi, pa sam onda završila fakultet za violinu, gde ubrajam bavljanje muzikom i pevanje. Onda sam počela radim na pevanju, aktivno, nakon toga, tako da to je rad na sebi tokom celog života. Da li ti nedostaje Zvezde Granda i da li ih gledaš sada i ako ih gledaš, koga bi izdvojila kao favorita? Nedostaju mi malo, nedostaje mi, znate šta mi najviše nedostaje? Taj moment pred nego da izađem na scenu, to uzbuđenje, da će sada biti, da je to takmičenje, da će sada biti neko žiriranje, da će sad neka publika to da gleda i da ima mišljenje o tome. Nije kao običan nastup, već je baš takmičenje. Tako da to mi nedostaje. Da li gledam sada? Ne gledam trenutno, ali gledala sam i mogu samo da kažem svaka čast
svima koji su se prijavili, jer ipak su to ljudi bez, uglavnom bez iskustva, ljudi koji su tek počeli se baviti ovim poslom, tako da mislim da ima tu potencijala puno, ali realno nijedna sezona više nikad neće biti kao naša. Da li imaš neku fobiju ili obsesiju? Da, imam fobiju. Imam fobiju od prljavštine i imam obsesiju da sve mora da bude čisto i borim se sa tim svakog dana zato što sam shvatila da ne može sve da ovaj bude prečisto i dezinfikovano. Na tome moram da zahvalim mojoj majci koja je takva. Ali ovaj, da, eto, to je nešto recimo, eto, niste znali o meni. Imam malo problem što mislim da je uvek sve prljavo i čak i kada očistim i dalje mislim da je prljavo, ali dobro. Okej sam, sve okej. Okej. Ja ću sad da sve ovo da pročitam, a ovaj Lazar će da stavi bip tamo gde treba. Pošto želim da vam pokažem, evo, malo pre smo pričali o hejterima, o mržnji, sajber nasilju i tako dalje. Evo, ja sam doživjela sajber nasilje. Tvoja lutka sam ja od gov**a i smrdim na svih hiljadu strana. Prosto si odvratna i bit ćeš najgora na Beoviziji. Da Bog da crkla. Ja bolje pevam od tebe. Beži od Hurricane. Odvratna si i ne umeš da pevaš. Okej. Okay. A moram da dam priznanje za ovu prvu poruku. Ovaj. Slatko sam se nasmejala. Žao mi je što si isfrustrirana ili isfrustriran. Ovde piše Kika, pretpostavljam da je žensko. Žao mi je što si isfrustrirana i što imaš potrebu da mi pišeš ovakve stvari. Želim ti sve najbolje, želim ti da u ovoj godini ostaviš mržnju i da u sledećoj živiš od ljubavi i da deliš samo ljubav. Jer to jedino zaslužuješ, to jedino svi mi zaslužujemo, tako da i to je jedino stvar što mi svi želimo pažnju i ljubav i kada to ne dobijemo onda se ponašamo ovako. Dakle, ljudi moji, to bi bilo to. Nadam se da vam je bio zanimljiv ovaj novogodišnji Q&A. Možda nisam na kraju ove godine bila toliko aktivna na YouTube-u, ali to je zato što vidjet ćete sami, imala sam puno snimanja, malo sam i odmorila, uživala u čarima Zlatibora. Volela bih za kraj godine da vam kažem da budete dovoljno jaki, da sve što nije bilo lepo u ovoj godini ostavite u ovoj godini i da zaista sebe otkačite od toga. I da budete spremni za neka nova osvajanja, neke nove pobjede od 1. januara 2022. Otvorite svoje srca i svoje duše za nešto dobro što dolazi. Imajte nadu da će biti sve u redu, jer to je jedino što će nas održati. Želim vam puno ljubavi, puno sreće, puno veselja, puno lepih vesti, puno posla. Svega što poželite da vam se ostvari. I, naravno, ono što svi najviše želimo na ovom svetu, a to jeste da ja odem na Euroviziju. Šalim se. Ono što svi najviše želimo, sigurna sam, a to je da korona prestane. Čuvajte se, čuvajte svoje bližnje, budite ljubazni, obazirite se više na druge i sigurna sam da ćete biti srećni. A ja vam spremam puno pesama, nadam se uskoro puno nastupa. Tako da vidimo se u sljedećem vlogu, u sljedeće godine. Puno vas ljubim, puno vas volim. Hvala vam na svemu. Ova godina je za mene bila divna. Zaista ste učinili posebno. I učinili ste da se osjećam voljeno. Učinili ste da se osjećam bitno. Tako da hvala. I srećna nova godina! Uuu! Čekaj sad da ustane baka. Say nighty-night and kiss me. Just hold me tight and tell me you miss me. While I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. Jeste dragi, tako je. Kad se ljubi, slatko je,
Al ne valja lolo stara kad se šara, kad se vara. Joj, stay in my arms if you dare. Must I imagine you there? Don't walk away from me. Ostani ti. Tebe sam htjela šta? Ostani ti. Jutro je, jutro je. Mislim, čuo, osim možda u bolnici.